Tibora Nađa sam sreo 80 i neke godine dole u 24-ci. Redovno smo posećivali. Bilo je jedno zanimljivo veče koje se zvalo Blues veče i događalo se uvek utorkom. Tad je, ovi stariji znaju, u 24-ci bilo svako veče posebno. Ponedeljkom su bile, mislim, književne večeri, utorkom je bio Blues, sredom je bio razgovor neki o filmu ili predstave ili tako. Pa onda petkom je bio džez, subotom i nedeljom su bili rock svirke i uvek je bilo najposećenije na bluzu. Pogotovo je bilo neverovatna gužva kad dolazi bluz trio čuveni sa Perom Joe'om i Macanom. Njih dvojica su bili bluz trio. Ja mislim da se to pevalo do jedno 4 ujutru. A publika je bilo unutra da nikakva ventilacija ne mogla da izbaci tu količinu energije i pare iz tog podruma. Sve je bilo otvoreno, ali bilo je džabe. Hoću da kažem da Novi Sad ima zaista veliku i dugu tradiciju na blues sceni i da mi je veliko zadovoljstvo da je Tibor zaista napravio veliki napor, čini mi se, jel tako smem da kažem, da prikupi i sakupi sve ono što bi moglo da se kaže da možda da kažemo da je ovo neka vrsta enciklopedije, bluza. Pa može, ali ne mora da znači. Više nije enciklopedija, već neki retrospektiva, recimo, nastajanja bluza i glavnih pravaca sa glavnim predstavnicima. Znam, ali hoću da kažem za ono što se zovu počeci bluza, što su nastanak, razvoj i tako dalje. Nije, naravno, nije moglo jer bi otišlo suviše u širinu i zauzelo bi puno prostora da se bavi pa sve do sadašnjih. To bi bilo 10 tomova, najmanje. Evo, Tibore, pošto si uzeo reč, odmah ti dajem reč da ti kažeš kako je knjiga nastajala, da li je to sad proizvod samo nekakve želje i nata, ne znam ni ja čega, sve tu nema kod bluzara, je to uvek, da tako kažem, maglovito koji su povodi. Uglavnom je krenulo od toga da si ti počeo da skupljaš to za sebe i da... Da, uglavnom je to bilo iz ljubavi. Naravno. Prvo sam počeo da sviram i na kraju sam počeo i da se zanimam za literaturu. Mnoge knjige iz Amerike sam naručio da bi ih vremenom i preveo, pošto me zanimalo šta piše. I onda sam otkrio neverovatne stvari što se tiče blues poezije. To znači, taj crni čovjek koji je stvorio blues, kako je u stvari, o čemu je on pevao. To mi je fasciniralo. To znači, taj njihov jednostavan, težak život, pun vremena, to me fascinirao, kako je iz toga iznikao i kako je iz toga iznikla ta njihova poezija, kako u stvari oni izvodeći te njihove stihove, u stvari olakšavali svoju dušu, to znači ispevavali sve. To je najvažnija nit u bluzu, to znači da jednostavno bez te iskrene konekcije duše i svega toga nema bluza. To znači, istina je u pitanju, nema laži, nema tu izmišljenih priča, to su priče iz života. E sad, knjiga je nastala zahvaljujući ljubavi prema muzici i prema ovaj put o bluz muzici. Teo sam da podelim sa svima, vama koji iole možda znate šta je bluz ili će vas možda zaintrigirati i zavoleti, da vidite u stvari kako je to nastalo i gde je došlo sve do današnjih dana, to je 100 godina već kako je tu na sceni. Što je veoma impresivno i to veoma vitalno, to znači u svim oblicima od tog nekog starinskog zvuka pa sve do tehnički savremenog zvuka, recimo mešavina funkija, sola, to znači, ali tu je u raznoraznim oblicima. To znači, Milan, ja smo pričali o tome kako u stvari gde se nalazi bluz današnjice. Jer kako je rekao Willie Dixon, bluz su korene, a sva ostala muzika su plodovi. To znači i rock'n'roll, i rockabilly, pop rock, sve se ona bazira na bluzu. Čak i jazz, puno toga, preuzeo iz bluza. I skoro svaki veliki, jel tako, stvaralac je
u bilo kojoj oblasti muzike, mislim na ovu muziku, ne mislim baš sad na klasičnu, ozbiljnu muziku, je posezao za onim što se nalazi u bluzu, a to je taj, to je ta duša, ta, to srce, taj tekst, ta, jeste, ta muzika koja je autentična. Taj osjećaj, taj feeling, jest, da, jest, to je u stvari glavna nit. Pa i kod nas, ako uzmete kosovsku muziku, vranjansku, srdalinku bosansku, to je čist blues, samo na naš način. Ako uzmete Ali Farka Turea iz Malija, to je u stvari nulti blues. Odatle je sve krenulo, prenešeno u Ameriku. Samo danas su tehnologija, instrumenti, sve napredovalo i bluz je otišao, razlio se jednostavno. Ja, ako mogu da se uključim, knjizi ovoj, otprilike, to je, knjiga jako fino kreće sa ruralnim bluzom. Znači, neartikulisanim bluzom, kad su bili ropski dani crnačkog naroda na jugu, dok se oni još uvek nisu iseljavali na sever. Znači, pre Prvog svetskog rata, dok nije, tek je Prvi svetski rat faktički počeo bogatiti Ameriku, odnosno počela se mašinska industrija razvijati, a industrija kamiona, traktora, vozila ovih putničkih, i onda su počeli se izjednačavati nadnice crnaca sa nadnicama belaca. Radilo se od $5 dnevno. I crnci nisu jednostavno verovali i onda su masovno migrirali prema Detroitu gore, Chicago, tim velikim urbanim belačkim centrima. I normalno da su nosili sa sobom i svoju muziku. I kulturu. I kulturu. Znači, nije samo muzika. Tako da, ova knjiga jako lepo objašnjava te prvo crnačke radne pesme. Bilo je jako mnogo kaznionica, jer se oni opirali. To je, ropstvo je trajalo više stotina godina. Znači, to je ropstvo, znači, da je čovek vlasnik čoveka. Da su oni jednostavno te krajnje neposlušne ljude bacali psima, da ih rastrgaju. Jednostavno i toga je bilo. I to se pokrivo, neko odgovarao, nikako, neko nekako, ali uglavnom moglo se raditi šta se htelo. I muzika, taj bluz je bio faktički uslov opstanka tog naroda. To su bile vrlo proste pesme koje se strofe ponavljale, takozvane radne pesme, to je Alan Lomax sjajno u svojoj zaustavštini, koji dan danas postoji, on je čak i po Srbiji skupljao muziku. Jeste. U njegove zaustavštine. U svetu je skupio da, muziku. Ali on to najtemeljitije prikupio pesme tih crnaca. E, posle je došlo do perioda Delta bluza. E, tu su već prvi stvaraoci bluza. Da, koji su to bili u Deltu već? Pa, prvi autor. Clarksdale ili šta ja znam. Pa, što se tiče Clarksdale, to znam najpoznatiji. Pa, možda ljudi iz Clarksdale ili Muddy Waters, recimo. Dobro. Ali pre njega su tu bili Charlie Patton, recimo, Willie Brown, koji su bili utemeljivači tog delta zvuka iz Mississippija, koji je bio sirov, to znači i vokalno i instrumentalno, samo glas i gitara, ili samo glas i usta harmonika, ili samo glas, Texas Alexander, mislim, to su likovi koji su imali toliko snage, energije u tom izvođenju, da njime nije bilo potrebno da neko prati. Pa nije bilo ni ozvučenja onda, nije bilo ni diskografske industrije. Nije, definitivno. Znači, tad je, znači, glas je najjači instrument. To je danas kad čujete Adele, šta je, znam, kada je snimba, to tweetova, veliko, pa to je vokal. Jasno. Konačno, muzička industrija da i to zaključi. Znači, kad neko ima vokal, ima sve. U bluzu, bluz je od uvek žanr gde su najjači bili vokali u suštini. I sad, on traži hrapave, teške vokale, kod belaca su to Eric Burdon, John Hammond, znači, ima i belaca koji imaju taj iznutra tu mogućnost, jednostavno prirodnu, da pevaju kao crnci. I već posle Prvog svetskog rata počela je selidba crnaca i bogaćenje crnaca. E onda se već negde 20. godine pojavile ploče, odnosno industrija, gramofon je pronađen, i to su bile takozvane rasne ploče. Zašto rasne? Pa belaca nije bilo nigde u muzici. Znači, crnci su bili vlasnici tih ploča i izvođači i publika koja je to kupovala. I bile stotine hiljada ploča su se prodavale u to vreme. Prvih bluza, isključivo. Nešto je i džeza iz New Orleansa. I bitno je tu naglasiti da su nosioci tih godina, 20. srine, bile žene. Faktički, žene su prodale bluz.
i crno i bela, pa i bela publika se počela zanimati za bluz, bili su to i vodvilji, pozorišne predstave pomešane sa muzikom. Mislim, to je bilo jedno, nastalo se zabaviti taj narod koji je bio getoiziran, crnački narod u Detroitu, u Chicagu, u tim velikim urbanim centrima. Nisu oni baš previše mešali crnca belcima. Oni su imali svoje klubove male, i mi to mislimo, znači oni svirali, ali oni svirali u šupama u suštini. Nisu oni nego doći do velikih hala, do velikih prostora. Jer belce to nije ni interesovalo, mnogi su još na jugu su vladali zakoni Jima Crowa, rasni zakoni, to je bilo strašno. Tako da, već, to je došlo, znači, do selitbe bluza u urbane centre. E, onda su već i tehnologija instrumenta pojačala se, dobila novi nivo i došlo je do električnog bluza. I svi ovi crnci koji su otišli, John Lee Hooker, Muddy Waters, koji se, Willie Dixon, u Chicago, nisu godinama smeli da idu u Mississippi, gdje su prihvatili električni bluz. To je bilo jeres za čikaške bluzere koji su ostali dole, neće reći u izolaciji, ali na margini, nisu se mešali s belcima. E sad, znači, bluz je došao na jedan novi nivo, došao do eskalacije i strašnog zainteresovanosti bele publike. Već je tu u Memphisu pojavio se Elvis Presley i Johnny Cash. I sad je trebao da se nešto, da belci počnu da taj kolač zagrabe iz muzičke industrije. U suštini, govorim jako globalno, kako sam ja to iz tih isto knjiga sam pročitao malo kao slično, ne baš kao ti, ali interesuje me suština. Međutim, Elvis Presley je bio savitljiviji, bio je glamorozniji, mlađi je, bio je magičniji, dok je Johnny Cash već bio imao dvoje dece, razvodio se pod istragom zbog droge i bio je neposlušan, buntovan. I tu se začeo rock and roll. Bio je tu Chuck Berry ekipa i Elvis Presley, tu je početak, znači, bele moderne muzike u suštini, krenuo odatle. Međutim, te crne muzičare, Bill Brunzija, Watersa, su čuli Englezi. Par ljudi doveli su u London. I to je već kraj 50. godina bio, znači, već smo tu po nekom vremenu došli. I onda su oni čuli, jednostavno, pomahnitali su ti mladi muzičari, Alexis Conner, John Mayle, tu je bio, bili su tu i iscepali na Robert Plant, cijela ekipa, znači. Svi su se kalili 61. 2. 3. u Market, ali isto u malim klubovima, ne u velikim prostorima. I to je došlo do ekspanzije muzike i do stvaranja novog blues talasa. To je bio engleski ritam i blues. Bio to Fleetwood Mac, Peter Green, pa to je strašno. Koliko tu imena kvalitetne muzike se stvorilo. I taj talas se vratio u Ameriku. I tada je blues prodat beloj publici u stvari. To Amerikanci priznaju. Da su belci iz Velike Britanije prodali blues beloj američkoj publici. Počeli su se i beli blues bendovi stvarati. Znači, posle britanskih. To je bio takav talas jak, jaki autori, jaki pevači, jake pesme. Sve su oni pevali taj delta blues, ali su ga mešali sa rock'n'rollom. To je to bio ritam i blues. I to je bilo strašno prihvatljivo, pevljivo za belu malu publiku. I onda se potrefilo vreme već 60. godine rat u Koreji, nezadovoljstvo mlade publike prisilnim mobilizacijama i pogotovo Vijetnam. Gde se jedan bumerang Vijetnamskog rata vratio kroz strašne proteste bele, američke, najpre studentske omladine, pa onda celokupne, i došli su Woodstocki, ne znam, Montreux festivali, znači, veliki festivali sa 100, 200, 300 hiljada ljudi. I to je period već i rock'n'rolla, gde se stvorilo najviše kvalitetnih pesama u modernoj muzici uopšte. Nikad više ni jedan period nije iznedrio toliko jakih autora, Dylana, Younga, ne znam ja, Plejada tu, velikih imena koji dan danas koji su živi, su kreativni i stvaraju dobru muziku. Sve je to bilo u suštini zahvaljujući tim nesretnim, bedno plaćenim bluzerima. To otprilike i ova knjiga to lepo objašnjava. Sa puno imena, diskografijom, mislim, ko baš voli bluz, tu ima detalja koje sigurno će neki mozaik da se sklopi, jedna. To je stvari bio i cilj da se napravi jedan mozaik, da se slože te sličice, sad tako da nazovem, slagalica, da se napravi u stvari jedan vid kako je nastala moderna muzika. Od tih samih korena, to znači od
robovanja crnog čoveka pa sve do urbanog zvuka. I u suštini, danas kad vi slušate, ja godišnje preslušam možda 100-150 novih diskova, nove muzike, već jedno 15. godine, te časopise iz Amerike, jednako to platim i zadovoljstvo. Imam vremena toliko, pa mogu. Opet, non stop su obrade, kaveri tih starih pesama. Nema više tako jakih pesama kao nekad. Pojavi se, ali ne u tolikom broju. Jednostavno, promenilo se vreme. I mlada publika je sklona tim napravlja drugim muzikama. Muzika se rasplinula jednostavno. Međutim, ti svetski kritičari kažu da opet u svetu 3-4-5%, zavisno kakvom području, ima ljudi koji vole bluz i koji su uvek verni bluzu i koji to prate i kupuju još uvek. Znači ima on svoju tradicionalnu publiku koja nije, znači oni 95%, 97%, ko zna šta se sluša, jel? Ali uvek ostaju u bluzu. U principu, kad videte na balade, na osetljivu muziku, to su skale bluza, nema tu mrdanja. To se najlakše emocije izražavaju. Ko ima vokal koji možda iznese emociju, to najlakše u bluzu iznese, pokaže. To bluz dozvoljava. I drugo, imate razliku između sviranja crnih i belih muzičara. Ipak postoji. Zašto? Crnci pevaju kroz svoje instrumente. Prvi put beli trubači, kad su čuli Louis Armstronga, kako sviraju. Neki su pali sa stolice. Oni su toliko zablenuli se to što kako ovaj to tretira tu trubu, duva ko žaba. On je pevao kroz trubu u suštini. To je tek, znači, prvi korac je Louis Armstronga. Oni su pali sa stolice na pod. Znači, to je bilo šokantno za njih. Znači, i u džezu, pogotovo ako vi čujete crnce, oni jednostavno, belci imaju sjajnu tehniku. U krajnjoj liniji duvački instrumenti su nastali u Evropi, nisu u Americi. I to su crnci, su zadnji koji su došli do njih. Zadnji su došli bluz. Poslednji je klavir koji je došao. To je preko bugija-vugija. Prvo ragtime pa postoji. Pa dobro. Eto, to je... Znači, sve je to uticano i bluz se uvek nekako prilagođavao. Ali je opstajao zato što uvek imao jake nosioce. Sad, interesantno što u ovoj knjizi nema šta se dešavalo posle toga ritma i bluza. Bluz je zamro jednostavno. Tek je 82. Robert Cray i Steve Ray Vaughan su snimili par jako dobrih albuma između rock'n'rolla i bluza i soula i bluza i podigli su interesovanje bele publike za bluze. Uvijek je ključna bela publika koja je više u Americi i u Evropi, koja imaju pare u suštini. Nemate vi bluz festivale u Indiji ili u Kini. To je ta, pa dobro, ali nema toliko mnogo kao u Skandinaviji. To je kalendar strašno zgusnu. Jazz je najjači u Evropi, puno jači nego u Americi. U Americi to je studentska zanimacija. U Evropi je to puno raširenije. Taj kulturni nivo činim se ipak da je u Evropi barem do sada bio malo viši. Tako da bluz je uvek pronalazio neke nosioce. I vi danas se smatra da se nalazimo u zadnjih 20-25 godina u eri modernog bluza. I tu ima strašno interesantne muzike. Gde se meša elektronika. Ali opet ako uzmete Mobija i mnoge druge, to je puno bluza. Gospela čak. Znači, svi ti vrhunski bendovi vrlo često posežu za bluz zaustavštinom, ali nije to ni zabranjeno, to je normalno, mislim. Znači, kogod hoće da emociju neko pokaže. Gde je tehnologija suva, tu ne treba bluz, to je teško ispojivo u suštini. Može da se dodaje malo, ali vrlo kao Saint Germain što radi, recimo šta ja znam, pa meša world, meša bluz, samplove John Lee Hookera, ovoga, onoga, pa to ispadne nako lepo, uz dobru produkciju to ispadne, ali to je ipak udaljeno od bluza. Tako da, i moderni bluz opet ima svoje nosioce u Mississippi-u, Disto Junior Kimbrough, Aaron Barnside, sad, znači, country hill bluz, to je 20 godina, je sveže u bluzu, i tu je Black Keys, recimo, belački band, izašao, dvojac jedan iz Ohio Akrona, koji je danas najjači, možda, rock'n'roll band u suštini. Njih dvojica sviraju. To je čist Junior Kimbrough, što Auerbach radi, recimo. Ako mene to interesovalo suštinski, zašto on svira tako, ne ovako, pa mi smo nešto istraživali, ono pročita se, čuje se i malo se pozna i eto. Tako da bluz i dan danas živi, što se tiče ovih prostora, Jugoslavije bivše, bluz je najviše prisutan u Srbiji. Zašto? Zašto ga nema Makedonije, ja sam to razmišljao. Zašto nema u Sloveniji? Hrvatsko je vrlo malo, ja sam odavde pa znam. To je naivan bluz prema bluzu Srbiji. To je zato što početkom 80. godina, kada je bluz bio u krizi,
bluzeri su dolazili za male pare, gde su god zvali. Onda smo im tek mogli da platimo B.B. Kinga i te velikane da dođu kod nas. Možda za par hiljada dolara nekih ili šta ja znam. To su oni puno više koštali. I onda su oni došli i, Pera Joe, Macan koji je danas u Švedskoj, ta beogradska ekipa, novosadska iz VBB-a i šta ja znam, momci, su to gutali i počeli stvarati svoju muziku. To je začetak Sirove kože, ne znam ja, Blue Family, Pera Joe u ovoj formaciji, onoj formaciji, Di Luna Blues Band. Tu su ljudi koji sad imaju 60 godina, 65, i koji sjajno, ove naše Subotice, kako se zove tvoj drugar, Tili, koji je najbolji poznavaoc Delta Bluesa. Samo kad ne popije previše. Da, to je jedno. Da, strašno nešto, kako on to... Ko zna Bluesa, kad on svira, meni nije dobro. Kako on to verno, kao da je odrastao dole, ne daj Bože da je dole živio na Mississippi, ali to zvuk. Da, jeste. Tako da, zato je u Srbiji postoji dan danas ta blues scena. Odatle je krajnju liniju Ana Popović, nije ona slučajno, zbog Miće njenog oca koji voli blues, pa kada je ona ma vraga, ona se mešala, ja znam kada je ona počinjela, mešala sa starijim bluzerima, bila uporna, prgava, onako, kao da ima muške hormone, borbena. Ja sam je lično doveo na Exit, preporučio od 2004. pa je došlo, pa i bila ovde u Tremi, isto. Da, bilo je još i ranije, sad ne znam da sam... I učestvo sam dovođen u Honey Boy Edwardsa, Doug McLeod, znači 10-15 godina studijem, sam puno toga sa svojim drugarima, smo mi to finansirali, znao i Tibika je ovaj dolazio, tako da malo i Novi Sad vidi bluza u suštini, evo, ono, to volimo, toliko možemo da se malo izluksuziramo, tako da onaj ko voli da uživa. I nikad to nije bilo preko 200 ljudi. Znači, na Duke Robillard, koji je dobio 3-4 gremija, kao najbolji gitarista u svetu, je bilo možda u pozorištu mladih. To je bilo više, ja mislim. 300 ljudi, možda reći. Nije važno, ali ti 300 su uživali, to je to. To je tih 3% u suštini, ja, svuda. To je taj procenat. Pa dobro, izvori nikad nisu... Da, eto, ono, nadam se... Izvori nikad nisu široki. Nadam se da nismo udavili ljude koji ovo slušaju, ali prilike ja sam s njim se dogovorio sa Tibikom, mojim starim drugarom, da malo izvan knjige proširimo to, te implikacije tog seljenja bluza i na ove prostore ovde. Vojvođanski blues band, tvoj band, pa i Vuja se tu oko bluza je, pa ovaj Jimmy mali sa ovim nečki dečkići, mlađi ima ih, pa blues hameri, snimili su i materijal neki, tako, znači ima ta neka scena ovde, vojvođanska, novosadska. Ima. Da, ima svuda, u Mladenovcu, u Pančevu, šta je, u Kikindi gore, Mođo klub i šta ja znam. Tako da, bluzi na ovim prostorima ipak opstaje, jel? Evo, čujete kako se razgovara, ovo je u stvari znači da slobodno možete vi da se uključujete, da, nismo se ni opredelili da pravimo tako promociju do sad kao priča. Ne, da mi to nešto veličamo. Ovo je jedna, po meni, dragocena knjiga, prva blues knjiga kod nas. Ja sam kupio, prvi put kad je bila promocija, par komada, posao sam u Hrvatskoj jednom kolegi, pa jednom u Čačaku, ljudi koji to i ne zna, koji nemaju para, znam da to vole. Poklonio sam, eto, to čovjek potpisao tim mojim drugarima. Tako da, ima se šta pročitati u suštini. Prema da je vreme interneta, da je svako čita, malo te ne, novine vola ljudi čitaju na internet, šta ja znam, ali preko interneta nema slušanja muzike. Tačno. To je velika zabluda. To je muzička industrija će uništiti sama sebe i uništila je muziku zbog toga. Znači, zvuk, brana je tu, zvuk, mi surađujemo puno godina, zvuk traži uslove. Akustika je kao zvuk, znači ima zvučni talas koji se razvija, koji traži tačno određene uslove da se rasprostre. I tek kad vi date te uslove zvuku, onda vi možete čuti muzičara, odnosno finese, a kvalitet je u finesama. Svako zna od gitarista svirati, otkači do kraja i udri, do kraja pobegneš. Vi ćete možete čuti finese pravog gitarista, mora biti dobar zvuk. Kako vi to da čujete preko kompjutera? Nikako. Mene nagovaraju ljudi, ej pa... Tu radim radio u Novom Sadu, neka emisiju imam, pa kao da idem na internet. Pa ne mogu, to je, na internetu vi ne možete čuti Džanivu Megnes kako peva, takav vokal. Eto, James, ili šta ja znam. To je greh preko ovoliki zvučnika koji ima frekventnu karakteristiku, ovoliko njen glas ovoliku. Nije sukladno, ne može, nije komplementarno jednostavno. Zato ipak i koncerte i zvuk treba pod određenim uslovima da se tretira da bi dobili, čuli vi to što ovi hoće da vam pokažu u suštini. Sad ima jedna zanimljivost koja se meni desila lično, to znači iskustvo analognog i digitalnog zvuka. Ja sam normalno slušao ploče kao i svi ostali i onda početkom 90. sam uzeo prvi disk, a to je bio disk Memphis Mini. Originalan disk, to znači
snimci iz 35. 36. I sad ja stavim taj disk u player i bok te rekao, slušam, nešto mi nije, smeta mi nešto. To znači, perfektno, se sve čuje, ali nije to to. To znači, čovjek je navikao slušajući ploče. Da tu ima krckanja, da tu ima šumova, ali na toj ploču, na tom disku, Memphis Mini, koji je 30, sve, ko da meni tu svira pored, u sobi, rekao, ne mogu da vere. I to me jako zasmetilo. I onda sam jedno vreme bio antiprotivan tih diskova, rekao, neću ja ostavim kod ploča, međutim, čovjek mora da ide u korak sa vremenom, tako da, čisto da bi pratio ili retro slušao unazad, pošto neke stvari je teško moglo naći na pločama, kod nas, na našim prostorima, počeo sam unazad da slušam muziku, recimo, Blind Boy Fallera, Blind Blake-a, recimo, ljude iz 20. godina, zahvaljujući diskovima, ali to je neminulo. I onda normalno, čovjek prihvati to samo zbog toga. Recimo, da ne pričamo o YouTube-u, što je veoma doprinelo i širenju toga i da se ljudi upoznaju sa raznoraznim muzikama, između ostalog i bluzom. Ali opet sam poklonik tog starog analognog zvuka, recimo, ploče. I recimo, te stare stvari koje ja možda više sam vezan za tu neku izvedbu muzike, su mnogo bolje nego, po mom mišljenju naravno, nego ove sad digitalne, izglancane, ispeglane, čiste. Da, ali čiste, teško je, ali kako sad nekoga koji ima 18 godina? Da, pa to je Pazi, to. Mi smo formirani svi ovde, većina, koji imamo malo, možda jasne, više godina, ajde. Znači imam ja svoj, ja volim ovo, možemo mi pričati što hoćemo. Ja, kad čujem nešto što meni godi, ja sam, ono, happy, kad nešto može proći mimo mene, ovo me i ne interesuje. Ali kako sada, mene interesuje kako muzika utiče na mlađe ljude, na mlađima sve to ostaje. Znači, regrutovati, da pravu regrutovati, je ružno rečeno, ali nekako im dati šansu da čuju nešto kvalitetno, drugačije od ovoga da vi imate u kafićima u Novom Sadu, gde hoćete, kad uđete ne možete da verujete. Šta se to pušta? To je jednostavno strašno. Ali kako njih sada, neću reći namamiti, nagovoriti uopšte u ovako brzom vremenu da on proba da sluša nešto drugo kvalitetnije? Samo preko autora njihove generacije. Ja sam to stotine puštam muziku i šta ja znam i tako na koncertima i svašta radim. I onda gledam reakciju. Ja nikad ne pričam, ja tačno vidim kad sam pogrešio, kad nisam. Ako prsti ovako pogledam 5-6 ljudi, ako ljudi reaguju, znači ja sam njih našao, što nisam u žiku. Ili vidiš toga, kako? Da, tako je. A oni razgovaraju, pazi. Znači, to je nečasno. Znači, im ja to kažem, moraš ih naći, ali možeš ih naći sa, najlakše, sa njihovom generacijom. Recimo sa Derek Traxom danas, šta ja znam. Jer to je ipak iste godine, ista razmišljanja. E, kad oni izvode muziku Willie Dixona, Roberta Johnsona, preće, to je pitak način predstavljanja Roberta Johnsona. Nekdo ja ti uzmemo sada Robert Johnsona i da čuješ više krckanje nego njegovu gitaru. Naravno. Čuješ ako nije podrezao nokte u principu, kakvi su to snimci, jel? E, zato je dobro slušati mlade ljude koji izvode tu muziku. I sad to treba znati. Nema više radijske emisije, što je bilo. Nema više časopisa, što je bilo. Znači, jednostavno, nekako je to zamrlo. I gledam ni u Hrvatskoj, koji kuda. Nemate više tih autora koji su vodili emisije godinama. Kao što klasičnu muziku uvek novinar u Beogradu vodi, kako se zove, 30 godina traje emisija, recimo. Ja radim jednu emisiju tu u Svetlost ponosne lampe, koji Bogica je započeo. Eto, baš zbog toga da je predstavio novu muziku, da ima sjajne muzike, ne kao nekada. Vi danas kad uzmete disk, neke s naporom presluša. I kad najste na disku 2-3 dobre pesme, ja sam zadovoljan. Nema više da vi čujete od početka do kraja. Vrlo redno. E, kad se to desi, onda to Amerikanci toliko nahvale ti časopisima da kaže, ovakav se disk snima jednom u 10 godina. Blind Boys of Alabama. A takve muzike 60 godina. Kad čujete Cream ili šta ja znam, Doors, koji god album, to se sluša od početka do kraja. I dan danas pa 40 godina. Toliko je kvalitet muzika onda imala. Bez obzira što je vreme pravi sudija jedini, ali opet određenu muziku vreme nije degradiralo. Ona je ostala trajna. Bez obzira što je rock and roll, pa čak i pop muzika, recimo Beatles su često išli na pop, njihove pesme su ostale. Znači, blues pesama je puno ostalo danas i puno se obrađuju, puno više nego što se pišu nove pesme.
ne može Joe Bonovasa, ono, sve su tehnički perfekcionisti, ali verovatno je drugo vreme. Mlada generacija je razbijena, nije više, nije više homogena da se bori nešto zna, za. Uvek je nešto protiv, ali daj, ajmo mi nešto da smo za, i smo za blues, pa ajmo i da gledamo blues onda. A uopšte ne interesuje folk muzika, ili DJ-evi recimo. Nećete biti protiv toga. Ali ajmo da budemo afirmativni za ono što smatramo da vredi. Ja ceo život tako radim. Ja držim se toga i to polako, ne namećaš ništa, ali držiš tu svoju priču. Guraš 50 ljudi, 50. A oni 5000 me ne interesuje. Meni je žao Exita, recimo, što Koliko to dve godine trajao? Dve godine je bio Blues i Jazz festival. Oni su mene i Voju, Mijalčića koji smo to radili, zvali su nas Blues smarači. A prve godine, kada je bio 2004. Exit, dobili smo neki, kao četvrti, peti stage, to je koštalo 16.000 nekih novaca onda, maraka, dolara, eura, ne znam šta je bilo, 2004. euri, verovatno, ne znam. Znači, 4 dana, bilo je negde blizu 200 muzičara. I to je njima bilo strašno puno novaca, recimo. Međutim, televizija je došla da snima taj stage, ja to nisam niš znao, ja sam samo organizovao bendove, tu za koliko novaca, što jeftinije da bude, eto, da bude, nisam sretni, samo da bude bluza, tu smo zvali sve što vredi iz Novog Sada, sviralo je, i blues hammer, i šta ja znam, da se afirmiše ta muzika, jel, neko ranije, neko kasnije, samo da bi doprinali tom bluzu. I onda su oni, u roku 2 dana, odjedno počne se pojavljivati reklame. Otkud reklame ovde, znam da neinteresantno, daj da ga ima. Jedva smo nagovorili ove momke iz Exita da ima toga. Smatruju da ima ta scena, ja znam da blues scena postoji u Srbiji, postoji interesovanje. Pa neka je to stage sa 500, Brane radio taj stage. Sa 1000 ljudi, dovoljno, ali malo to košta. Ali na kraju, vi imate jednoga izvođača na main stage-u koji košta 100.000 eura. Imate takve. I on dovede prodao na Exit, ja se slažem. Ali da li vredi 10 ili 20 minuta jednog takoga headlinera koji često bude banalan kada ga pogledate. Ne bi to približno ono što je navikano. Kao, recimo, 4 dana jednog stage-a. 4 dana njegovi 10 ljudi, tamo 6 koji rade, mi koji radimo, miksujemo, spremamo ovo ono. I neki 500 ljudi koji tu uživa, 300, 700. A to je to neravnopravno gledanje na muzičke žanrove. Jel? Gleda se ono što se prodaje. Nažalost. Nažalost, ja, meni se dešavao na Exitu, prestao sam da idem, da ja posle 12 idem natrag, znači ja idem dole, a 5000 ljudi ide gore. Ne znam koga da žali. Da li njih što idu, ja znam šta će da gledaju, ili ja što ne šta da gledam, a odem da gledam. I barem moji 500 ljudi koji znaju muziku, možda i bolje od mene, prestalo da idem, a nemo zašto je dole. To mi je najžalije, ne žalim se ovde ja na Exit, mislim. To je dobar festival i treba da postoji ovo i ono, sve to u redu. I nek zaradi pare kogod hoće, i grad, i oni koji to organizuju, i treba da zarade svi. I kafane i šta ja znam. Ali da tako, da tako oni srozaju taj nivo muzike, to nema smisla. Pa dobro. Ja to, mislim, ono, nije to mesto za ovo, ali to je neki nekad slepi kolosek za mene. Nešto nema bluza. Vrlo važno, mislim, nema bluza, pa što bi morali imati. Toliko muzika ima, toliko world muzike ima, strašno, ali treba je poznavati. Treba poznavati. Ovi ljudi ne poznaju. Da oni to znaju. Oni to za male pare donali sjajni bendovi. Da kada vi dođete, ne znate gde ste pre. Za male novce, ali šta znam, možete biti drugčije. Kibi, izvini, ja nisam ni nameravao pričati uopšte Exitu, nego toliko volim muziku da me to odvuklo me u tuti. Ja sam bio deo toga, pa znam, i nisam radio za pare tamo. Radio sam bez honorara. Ko što radim na radio bez honorara i ovo i sve što radim, jel? Volim da dotiram, da pomognem. Isto sam i ja što radim, tako sam da... Sviđa vam se, očigledno taj svetlost, pomoćne lampe. Nije, nego to... To je tradicija, mislim. Reci mi samo, gde si imao promociju još? Ja znam da si imao, nisam zaboravio. Nešto si... Eto, od aprila... Znam da si bio u Užicu. To su mi rekli u Užicu. Od aprila sam, recimo, tako da kažem, da sam na promotivnoj turneji. To znači i Vršac, i Užice, Niš, to su sve festivali, Šabac, Beograd. Senta bila činjenica. Senta, da. I Indija. Ni sve da se setim. Tako da, i mogu reći da su ljudi veoma dobro prihvatili ovo. Na moju opštu radost. Jer ja kad sam ovo radio nisam očekivao ništa. Voleo sam da podelim, recimo, ovu knjigu sa prvenstveno ljudima koji to znaju šta, pa recimo da im pružimo ono nešto sam skupio da
takve stvari sam skupio u jednu knjigu, gde ima recimo i tih manje poznatih detaja, možda i anegdota, možda i zanimljivosti, koji su možda i veliki zagriženi fanovi ono, izostavili negde, promakli im je, tako da. Međutim, ja sam vidio da i mlađa publika isto tako bila zainteresovana za ovu knjigu. Čak su rekli kao, pa da li je stvarno od bluesa potekao rock and roll? Pa rekao, jeste, mislim. Onda normalno ide, naravno, svojim tokom i rock muzika i heavy metal, sve je tu stvari. Pa soul, funky. Soul, mislim, sve to, sadašnji blues. To je jedna mešavina svih ovih današnjih modernih pravaca. To je moderni blues, zato ga zovu tako. Jeste. To je da imate skroz paralelne izvođače, da bi rekli da ovo je uopšte iz bluza, ali jednostavno ljudima se svidi to i onda sa nekim svojim ubeđenjima, muzičnim shvatanjima on stvara takvu muziku. To je u stvari taj mainstream, ta glavna struja, recimo gde su zbog široke publike uradili tu neku, da ne kažem, caku izvođači, da tu imamo i solo, i bluza, i roka, i džeza, to znači za široku publiku je rađeno. To znači, nije samo striktno blues, već je tu, pa ne, ja ali, volim i to, i da, ovo, da, i ovo ja samavata publika. Da, ja mislim da su žanrovi, ti podžanrovi što su to ljudi izdelili kao blues, muzika postoji dobra i loša, i to je podela. Međutim, da. Svi ti žanrovi su, da tako se izrazim, i svi rani. Ne ima se više šta na gitari, rock gitarista, šta da posle Hendrixa i svih tih zveri na gitarama, Jeff Becka, šta ja znam, 2005. ja čujete Jeff Beck live album, jer to nisam verao, možda čak čujem svira koji ima 65 godina. To je strašno nešto. To je strašno nešto. Znači, podmladi se valjda s tom gitarom, nemam pojma. Znači, jednostavno, budućnost muzike je u mešavini, u fuzijama. Znači, sad onda to je čovjek s gitarom, Robert Johnson, to može drži ovde ljude 10 minuta, 20 minuta, 10 minuta je bilo dobro, pa posle 20 minuta nije loše, a ovo posle 30 minuta malo me smara i posle 40 minuta polako bi ljudi izlazili. Tako da, ipak to muzičari dobro znaju i onda mešaju razne uticaje, zavisi šta na koga deluje. I ako to dobro ukomponuje s dobrom pesmom, dobrim vokalom, dobrim bendom, to su veliki muzičari. Dobro, bez obzira. Sad te novi uplivi tih egzotičnih muzika, uspuno, pa jasno, melosa tih. Pa Depeche Mode, kad pogledate, to imate bluza kako hoćete. Isto recimo bend koji je ono, pop rock bend. Jasno. Međutim, to je tako. Eto, malo smo ulazili. Izvolite. Da li neko želi da se uključi? Nema smisla da sad mi ovde... Pametujemo, da. Da. Anđelko, ćete vi, nemojte se osjećati prozvani, mali ste. Kompetentniji od nas. Ja sam pričao u životu. Sad molim malo mlađe da me zameni. I ja da vidim šta sam propustio. A sad zato pomno slušao. Jesi video knjigu? Ovu? Samo onako kako se to brzo lista. Majko, što se tako brzo lista? Forum, radio forum, to je tako lepa. Da, to moram da kažem sad, ne zbog toga što ja radim u forum, već knjiga je sam izdata, to znači sponzore nisam uspio da nađem, ali na kraju ova knjiga ispala baš tako kako sam ja zamišljao, to znači slike su veoma stare i tu je trebalo puno toga da se napravi, da ne kažem, štamparskih caka, papir, štampa, to znači da izgleda ovako kao što sad izgleda. To znači da te stare slike budu jasne. To znači, bez tih slika je teško razumeti ovu knjigu, recimo, koja je u bluzu, to znači te korene, recimo, kako, šta, kako je izgledao taj washboard, taj daska za pranje, kako je izgledao gitara koja je napravljena od kutija sa cigara, tako da, to su sve neki momenti koje daju dinamiku u ovoj knjizi. To znači, suv tekst bi bio suv tekst, ali ovako, recimo, te slike malo podignu taj, to kad čovjek uzme ruke, odmah je drugačiji dojam svega toga. To znači, preporučujem svima vama da prelistate, da vidite o čemu se radi, mislim... Da kupite. Nije ni skupo, 800 dinara. I na kraju krajeva možete i kupiti 800 dinara košta, što je, stvarno, ja desam sad... bio sve, rekli su, kažu, samo sam zanimljivo, preko pokaj cena. E sad, u Novom Sadu jedino u knjižari Solaris možda se uzme, međutim, oni daju više, pošto su oni otkupili od mene. To znači, ovo je promotivna cena od autora direktno. To znači, ako vas zanimamo, čak, mislim, normalna posveta, sve to... Specijalni popust. To je taj popust, to znači, zato predlažem slobodno, ili odavde sa stola, ili
ili tamo imate za šankom, možete prelistati da vidite u stvari šta je to. Ali najbolje je bilo listanje kad počne svirka. Pa da, naravno, naravno. Ben tu, je li ekipa? Ben je tu, zagrejani. Evo ih. Jedan je tamo. Hvala, ajmo mi. Super. Stvari ti predstaviš Ben, usput malo da kažeš nešto, dok se oni nameštaju. Da, evo ovaj band Blues Alter je u pitanju. Koliko trajete vi? Početkom 80-ih smo se skupili, ali od originalnih članova sam ostao samo ja. Karlo Janović, bas gitarista, on je sa najdužim stažom sada u bandu. Onda Cikora Zoltan na bubnjevima, on je pre 3 godine došao, on je više u jazz vodama, ali mi smo kolega na postup preko, ajde, nagovorio sam ga da sviramo, pa to znači ima veze i sa jazz festivalom, tako da. Nići je Siniša gitarista koji je sjajan instrumentalista, on stari drugar, tako da i on je pristao sad pre, on je najsvežiji u bendu, to znači svirao, ima veliko iskustvo u svim žanrovima, tako da se lepo snašao i u ovoj postavi. Tako da, večeras ovo nije koncert, ovo je neki možda jedna mini radionica, to znači predstavit ćemo par tih nekih stilova koje se spominju u knjizi. Znači, neće biti klasičan repertoar, već će tu biti, ovo je gospel, ovo je, šta ja znam, New Orleans, ovo je boogie, ovo je, nevam pojma, pesme iz Delte, kako je uticao na rock and roll, tako da, biće više u tom fazonu, tako da... Kao što smo uživali u knjizi, sad ćemo da uživamo malo. Normalno, biće to jedno, pa, kako ti kažem... Istorijski presek. Pa, otprilike, kažem, više kao radionice, više ono upoznavanje sa šta svega ima na sceni. To znači, bit će to, kao što je Mile rekao, to mešanje stilova, to znači, već u izvedbama pesama će biti mešanje stilova, jer ja volim tako da se igram i sa ritmovima i sa stilovima, s tim da je osnova blues. To je to. Uživaj. To znači, Siniša, Karlo, Zolika, moja malenkost, Blues Alter. Ovo pesma je autorska, jedan piše taj neki svin gdje sam kazao, pošto je ovo opet preteće manifestacije dane jazz u ovom sam. Thank you.
Ajmo, svidi.
dan gospodom za početak. Hvala lepo. Kraljice ljubav nisam. Evo jedna pesma iz tog područja. Pesma se zove St. James Infirmary, koji su izvodili velik harmoni jazza, kao što su Louis Armstrong, koji je među prvima snimio tu pesmu. I dan danas je tu, među nama. I čućete našu verziju kako to zvuči u jednom maniru, jednog New Orleans. Oh, let her go, God bless.
blues. What if anyone should ever ask you? Just told him I got this St. James Infirmary, please.